nemojte da se dotera, ne. Mama, skloni tu ruku. Pa šta je ovdje da me snimaš? Jesi bila na referendum? Hvala. Bila, ja glasala, ja sam svesna toliko da ja idem u subotu, išla sam ja prepodne. Nema ni samo penzioneri, više mladi, ali ja bi sve zapisala. Pa čekaj, niste glasali, nemate pravo. Pravo za šta? Sve. Pa tamo se potpisuju. A ja bi sve vidjela, koji nisu se potpisali, gotovi. I bi kaznila, kaznila, niste glasali. Kako bi kaznila? Pa tako bi kaznila da mu ne dam ništa. Pravo. Pa dobro, sad snima. Ja mislim slika.